Sjedite. Ne znam odakle da počnem. Imate vi djecu možda? Jel moraš biti tako dramatičan? A mislija sam malo drame, kapelski kresovi i to. Učinili smo sve što smo mogli. Kako sve? Mogli smo više, mogli smo još. Nismo, Marice. On je jednostavno takav. Ništa mu nije falo kad i tetu. Za drugi rođendan dobija stetoskop, za treći je dobija barometar. Pa komplet knjiga portugalske književnosti. Sve smo mu omogućili. Ali on jednostavno ima takve sklonosti i to je to. Ništa nije upućivalo na to. Solfeggio, škola jahanja, tečaj rumunjskoga. Sve isto koji kod sve druge dice. A onda je džava odnija šalu. Eto šta. Odjedno je počeo manje obećavat. Počeo je govorit da on ne bi htio upisat gimnaziju. A reci mi šta smo našla na mobitelu. Reci, aj. Ne mogu. Neka znaju, reci. Ne mogu, evo ovdje me steže. Gedore. Gedore mu je našla. I ovo. Imbusi. E. A ispod kreveta Hilti bušilica. Srića neiskorištena. Dobro, sa neiskorištena. Probio je kabele za internet. Stavio je napu. Dobra, evo i ovi zid je... Skrenila se sa teme, skrenila se s teme. A tek kad smo u ormaru našli časopise, sumnjive, sam svoj majstor, uradi sam, onda nam je sve bilo jasno. On je onda skupio hrabrosti i rekao nam da želi upisati za nas u školu. Evo, nesreće. I, šta je? Šta ste tužni, a? Evo da imate za struze ovaj miseček. Šta? Uzmi svoj prljavi radnički novac. Nemoj, ajde, dobro je. Jer moga sad lipo završi fakultet? Naći pristojan posao za 4000 kuna, radit na rampi ili u skladištu, ali ne, on će u zanatlije, Pametnjaković. On bi rađe vozija džipa od 30.000 eura, izgradija 3 kuće, ima slobodan vikend i bija slobodan čovjek svoj. A da jadan nikad ne sazna šta je Čomski rekao o sintatičkim strukturama. On radi je stavlja pločice, 5 eura kvadrat. To si ti kriva. Ti si mu dala da gleda Boba graditelja kad ima 2 godine, pa se sad čudiš. A jel moga sa lipo i svoje fotelje, udebljat se, kritizirat vladu i svijet oko sebe, žugat, ustajat u podne, nezadovoljan. Ali ne, on ima svoj plan. Ono će radi na svježem zraku. Nezahvalnik. Moga je lipo i filozofski završi i radi na parkingu. Moga je završi medicinu i radi u pizzeriji. Mogaj.